Fondacija 1% osnovana je 2018. godine u cilju da mladim talentovanim ljudima, naučnicima, istraživačima, inovatorima, umetnicima ili pojedincima koji su pokazali izrazite rezultate i uspeh pruži mogućnost za dalje usavršavanje. Od osnivanja do danas Fondacija je realizovala ukupno 45 projekata kroz koje je podržala više od 400 mladih naučnika, istraživača, inovatora i umetnika, a mladi talenti Fondacije koji su učestvovali na međunarodnim naučnim takmičenjima osvojili su više od 300 medalja. Koliko su pojedinci, ali i kompanije zainteresovani da podrže potencijal mladih? Na koji način se prikupljaju donacije i otkud baš ideja da se kroz ovaj vid akcija bave humanitarnim radom? Pitamo osnivača Fondacije 1%, Miloša Pešića. Miloše, dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan, hvala na pozivu. Hajde za početak ovog razgovora da se vratimo u tu 2018. godinu. Kako ste došli na ideju da se baš na ovaj način bavite humanitarnim radom? I ovaj segment zahteva pomoć. Mladi talenti zaista to i zaslužuju, ali se nekako uvek, barem većina, okreće socijalno ugroženim grupama, onim ljudima kojima zbog bolesti je potrebna neka pomoć. Pa kako ste vi došli na ovu ideju? Pa ta 2018. još sam bio student i onda sam ja se zapitao, jesi tad bio apsolvent, kao kako ja mogu sada da nešto uradim korisno za društvo ili za ljude oko mene. I onda sam krenuo sa tako nekom matematikom, hajde ja da odvajam od svojih neke zarade 10%, pa sam vidio to baš i nije lako svakog meseca. I onda sam rekao, ok, šta je ono nešto simbolično što mogu ja ili ljudi oko mene da odvojim? Onda sam došao do tih 1%. I onda mi je bilo zanimljivo ta matematika s 1%, jer sam shvatio da mojih 1% kad sam sam ne menja mnogo stvari. I onda sam pomislio, ok, hajde da animiram svoje prijatelje i da mi svi zajedno tako neko donira 1% novca, vremena, znanja, šta god. I tako je nastao taj princip 1%, da u stvari svako od nas može da bude deo neke promene, svako od nas može da pomogne nekom drugom i nije potrebno, jer da kažem, obični ljudi najčešće ne uključuju se u takvu vrstu filantropije zato što, eto, misle nemaju mnogo para ili mnogo vremena pa ne mogu da pomognu. Ali držim se jednog citata koji kaže, ako mnogo malih ljudi na mnogo malih mesta uradi mnogo malih stvari, oni mogu promeniti svet. I tako se krenuo da pričamo o toj ideji. Na kraju sam vidio da mnogo ljudi i pozitivno reaguje. Odlučio sam da osnujem fondaciju. Sa nekoliko prijatelja sam to i pokrenuo. I drugo pitanje je zašto baš podrška mladim talentima. Mi smo rešili da onda animiramo ljude da svojih 1% onog znanja, vremena, novca doniraju i da na taj način tu negujemo jednu filantropsku kulturu u našem društvu i našem okruženju. A kada smo razmišljali, ok, kome da ide, tad sam i gledao neki intervju pa mi je bila zanimljiva rečenica profesora Miodraga Zeca koji je izgovorio: neće ova zemlja nikud sve dok nastavnička veća zasedaju da raspravljaju šta da rade sa 3 najgora učenika, a ne šta da rade sa 3 najbolja učenika. I onda sam krenuo malo da istražujem i vidio da smo mi tekako zemlja bogata talentima, da li je to nauka, umetnost, sport. Iz svih sfera, da. Iz svih sfera, a da ta deca najčešće ne dobiju podršku. I to najčešće rezultuje ili time da odustanu od svojih talenata i snova, ili time da odu iz ove zemlje. Rešili smo se da mi ih podržavamo, da im pomažemo u razvoju tih talenata, da im pomažemo za učešće na tim naučnim takmičenjima i u naučnim radovima generalno i da im damo neki povod da ostanu ovde i da im damo mogućnost da se razvijaju uz našu podršku. I kako birate kome ćete pomoći? Mogu li oni i sami možda da vam se jave? Naravno, imamo saradnju sa institucijama od regionalnih centara za talente, u različitim gradovima do institucija poput gimnazija, kao što je Matematička gimnazija, Gimnazija Srđan Marković iz Niša, Jovan Ivanić Zmaj iz Novog Sada, Prva Kragujevačka, koja redovno decu pripremaju i šalju na takmičenja. Imamo saradnju i sa nekim osnovnim školama, a takođe mogu da se jave deca i sama i često se jave deca pojedinačno kada čuju i pitaju za određenu podršku. I podrška nam je usmerena da omogućimo kotizacije za učešće na međunarodnim naučnim takmičenjima. Tu su one naučne olimpijade iz prirodnih i društvenih nauka i naučno-istraživačka takmičenja. I sa druge strane da pomognemo, dešava se i mladim umetnicima, likovnim ili muzičkim, da pomažemo nekoj deci za školovanje. I u nekoj sinergiji svega toga deci znači novčana pomoć, naravno. Ali ono što svima njima najviše znači, kada pričam sa njima, zadovoljstvo da sve njih i upozna čovek, stvarno su genijalni. Svi kažu da im najviše znači što je neko obratio pažnju ono što oni rade.
Jer stvarno vrati se dete sa, eto, prošle godine smo imali jednog dečka koji je osvojio 6 medalja na međunarodnim takmičenjima i da li je to bilo, da li on gostovao negdje u medijima, da li je to bilo propraćeno. I ja se stvarno trudim da, evo, i hvala vama što danas pričamo o ovoj temi, da se što više priča o toj deci i o njima i da onda svi zajedno im pružimo neku podršku. Evo, ja ću vam reći, svaki put nas pozovite i dobrodošli su u program televizije Una i u naše popodne da slavimo njihove uspehe, talente i inovacije, slobodno možemo da kažemo, jer oni su mladi ljudi koji se bave i naukom i inovacijama i svim tim što je nama, možda našoj generaciji nepoznato, njima i tekako je poznato. Rade na ličnom profesionalnom razvoju. Zanima me kakve su njihove reakcije kada im, eto, uputite pomoć, osim te da im je drago da je neko obratio pažnju na njih. Da li su to i emotivni susreti? Neretko kupujete jako skupe instrumente muzičkim umetnicima i talentima. Mislim, uvek jeste emotivno, češće za nas u tom smislu da stvarno je mnogo lepo osjećaj kada je neko deo neke podrške. Ja kažem, ok, svi očekuju da se menja, ne znam, ja sistem, društvo, da, ne znam, bogati pojedinci ili neke kompanije nešto urade, ali kada mi kao obični ljudi nešto uradimo i onda vidimo da je to dete napravilo neki rezultat sa tom našom podrškom, stvarno bude puno srce. Što se tiče dece, eto, mnogu decu podržavamo iz godine u godinu i već imamo neki lični odnos i stvarno je to jako je i lepo i emotivno. Evo, svakog decembra slavimo rođendan fondacije i tu okupimo svu decu koju smo podržavali, koja su u toku te godine osvajala medalje i dodelimo im nagrade i to isto jako lep događaj. Mislim, jedini događaj gde se svi najuspešniji mladi talenti okupe na jednom mestu i eto, kad ste već pomenuli, pozvaćemo i vašu televiziju kao goste na tom događaju. Znači i ta razmena iskustava, zapravo i njihovi međusobni razgovori i druženja na jednoj takvoj manifestaciji. I tekako, mislim, sinergija, ta deca imaju jako neverovatne ideje. Kad ste pomenuli inovacije, evo, najaktuelnije da je u julu mesecu Age Bridges tim sa ETF-a u Beogradu, već po ko zna koji put za redom osvojio medalju na najvećem svetskom univerzitetskom takmičenju u oblasti energetske elektronike. Znači, oni svake godine smisle neku novu inovaciju koja pravi neki pomak u tom, da kažem, branši energetske elektronike i budu među najboljima na svetu. Oni iz godine u godinu osvoju medalju i drago nam je smo bili deo podrške toga i konkretno smo ih podržali za pravljenje prototipa za učešće na tom takmičenju. Naravno, imamo naučne olimpijade koje su takmičenje znanja, ali su neki najviši nivo takmičenja i deca osvajaju isto brdo medalja, a imamo i te istraživačke radove, pa onda deca, sad eto, ako ima prostora da kažem par nekih reprezentativnih primjera, jedna devojčica sad skoro istraživala kako pomoću nanočestica možemo razgrađivati lekove, pošto kada mi popijemo lek, deo se apsorbuje, deo izađe u životnu sredinu i zagađuje životnu sredinu. Onda jedna devojčica napravila naučni rad, istraživački rad, kako da pomoću pigmenata iz voća i povrća zamenimo veštačke boje. Jedna devojčica napravila foliju za pakovanje hrane koja menja boju kada se hrana pokvari. Jedna devojčica, na primjer, iz psihologije istraživala kako različite tipove ličnosti utiču na reakciju u stresnim situacijama. Pa ne znam, jedan dečko je pomoću veštačke inteligencije napravio aplikaciju koja analizira facijalne ekspresije lica, pa onda u skladu sa raspoloženjem sugeriše koju muziku da slušamo. Znači, dosta različitih stvari od IT-a, inženjerstva, biologije, hemije, preko matematike, fizike, geografije. Impresivno zvuči, moram da kažem. Da, mnoge su oblasti tu pokrivene i na svetskom nivou i evropskom nivou fantastične rezultate prave i volio bih da što više i kod nas se razvija svest da je važno pričati o tome i da su ta deca pre svega dobar primjer za drugu decu. Apsolutno. I da stvarno mogu da pokažu drugoj deci da možeš biti cool iako se baviš naukom i da te ideje koje imaš, drži se njih, ima ko da ih podrži i veruje njih. I kakav je odziv? Koliko naši ljudi prepoznaju potencijal mladih? Evo, meni sada samo nekoliko ovih primjera kada ste naveli. Zaista imam želju da pomognem. Kako reaguju pojedinci i kompanije? Ima li dovoljno reakcija i pomoći ili može to mnogo bolje? Pa verujem da može bolje i trudimo se da može bolje. Sad naša fondacija je specifična, pored toga što se zove 1% kao tu neku simboliku i pored toga što smo
jedni od retkih koji podržavaju mlade talente, po tome što ne bavimo se podrškom socijalno ugroženim kategorijama i zdravstveno ugroženim kategorijama. I onda ljudi kada treba doniraju novac za takvu vrstu humanosti, emotivno reaguju i onda se lakše odluče na donaciju. Ovdje je već nešto gdje treba doprati do ljudi, da ljudi razumiju tu ideju, da jednostavno osveste koliko je te dece kod nas i koliko je značajno da ta deca mogu da menjaju svet. I jako je važno da im taj potencijal odnegujemo i da ostanu ovde ili da barem ako odu negdje na usavršavanje imaju želju da se vrate u našu zemlju. Tako da jedan izazov jeste taj da animiramo ljude, ali uvek svako ko da prostora da popričamo kaže da ova ideja je super. I druga stvar je da obično iza fondacija stoje javne ličnosti ili neke uspešne kompanije. Kod nas to nije primjer jer smo mi grupa mladih ljudi koja je to pokrenula i onda sad smo se malo onako, da kažemo, laktali da dođemo do neke pažnje i kada dođemo do te pažnje vidimo da ljudi jesu spremni i stvarno neki filantropski impuls i humani impuls u Srbiji postoji, razvija se i napredujemo. Samo ja mislim da je tu važno da ljudi poveruju da njihova podrška koliko god je mala znači. I tako kumulativno, ja kažem često jednu zanimljivu matematiku, kad bi svaki 100. čovjek u Srbiji koji zarađuje, znači svaki 100. čovjek koji zarađuje, ne računajući decu i nezaposlene, odvojio samo 300 dinara mesečno, to je bilo 100.000 evra mesečno. A to je već cifra kojom se pokriju sve potrebe svih mladih talenata u Srbiji. I volio bih da postane naša fondacija jedna institucija i često to kažem onako zanimljivo, mladi ljudi, u svakom mladom čovjeku se krije magija, samo ne postoji Hogwarts da to izvuče iz njih, pa bismo volili da se razvijemo u tom smeru, da im budemo jedna institucija gdje će oni moći da razvijaju svoje potencijale. I da otkriju tu svoju magiju. Kakvi su planovi za dalje? Šta sledi? Da li je neki projekat sada u toku? Pa evo imamo 2 projekta koji nam slede. Pored te neke podrške mladim talentima trudimo se da damo ekološki doprinose. Smatramo da je to važno i svake godine organizujemo jednu ekološku akciju koja se zove Drvo za budućnost. I krajem novembra bude akcija sadnje i do sada smo posadili 550 stabala u gradskim parkovima i zanimljiva akcija jer svako može se uključiti da donira svoje drvo. Svako drvo nosi jednu onako oznaku ugraviranu sa imenom osobe koja je donirala i čak ljudi poklanjaju za rođendan jednim drugima i slično. I napravio se baš jedan lep pokret gde svakog početka decembra ili kraja novembra se okupimo i svi zajedno sadimo drveće u nekom parku. A s druge strane nas očekuje u decembru taj jedan najveći projekat, a to je dodela nagrada najuspešnijim mladim talentima koji su ove godine osvajali medalje na međunarodnim naučnim olimpijadama i istraživačkim takmičenjima. I sad to su neke brojke koje rastu iz godine u godinu. Pre 3 godine njih 48 nagrađeno je osvojilo 78 medalja u toj godini. Pre 2 godine njih 54 osvojilo 99 medalja. Sada je 73 njih osvojilo ukupno 108 medalja i svake godine sve više dece osvoje medalje. Mi ih nagrađujemo i to je jedan veliki projekat i zahvalni smo svim i pojedincima i kompanijama koji prepoznaju to i koji učestvuju u tome. Možda sad nije forma da imenujem kompanije, ali svakako hvala svima i verujemo da će i tekako ova ideja da se širi. Hvala vama što ste pre svega bili danas naš gost u popodnevu. Hvala vam na svemu što radite. Držimo palčeve i želimo sreću u ova naredna 2 projekta u novembru i decembru i sasvim sam sigurna da ćemo se tek viđati, a mladim, talentovanim ljudima poručite da su na Una televiziju uvek dobrodošli. Hvala vam mnogo na tome.